Janjiš i Anel Jahmić progovorili o snimku na kom je Asmin sa muškom osobom, te je ona pokazala koliko je šokirana. Kako sam ja platio sve moje bivše i sadašnje J, rekao je Janjiš. Jako lažem, mene je slagala Sita, govori mi ono što sam ja sumnjala da čovjek voli muško. Šta tu nije logično, rekla je Aneli. Pa je li ti je žao, je li ti glupo malo, pitao je Janjiš. Sad me boli kao šta voli, ali dok sam bila u braku normalno da mi ne bi bilo svejedno, rekla je Aneli. Pa je li ti vjeruješ da je Sita, upitao je Janjiš. Naravno, šta hoćeš ti reći da nije istina, dokazano je u kom je hotel bio, rekla je Aneli. Ja mogu samo reći da nije bila Sita, rekao je Janjiš. Radi se o tome da mi ne može past na pamet da tvoja sestra, to je najbitnije, rekao je Janjiš. Sita mi je rekla da pričam šta sam sumnjala, rekla je Aneli. Sve vrijeme si sumnjala, upitao je Janjiš. Ne, u početku, rekla je Aneli. Ti i dalje ne možeš da ukapiraš da našem odnosu nije prepreka da li je on bio sa muškarcem, rekao je Janjiš. Zašto tebi smetaju moji odgovori, upitala je Aneli. Zato što se ne ponašaš normalno, rekao je Janjiš. Mene je strah od tvojih reakcija, rekla je Aneli. Da li si ti pogubljena toliko da ti ne razumeš šta ti ja pričam, upitao je Janjiš. Ti znaš da me jedino ti izbaciš iz takta, rekla je Aneli. Koga ti zajebavaš, upitao je Janjuš.